Sole, rekao bih da smo zajedno živjeli ovu utakmicu. I ti, ja i svi ovi momci, ja i boga mi ljudi koji su došli. Ja sam rekao malo pre Johnny, ovo nije pobeda, ovo je trijumf. Ne treba ulaziti u euforiju, mirne glave. Sigurno. Prvo finale, idemo dalje, prvo finale. Da. Idemo dalje. Teška utakmica. Jeste. Psihološki teška, ali rekao sam i u najavama da će momci biti pravi i poželeo sam im da im ruke ne budu svezane i to se desilo. Svaka čast, čestitam im na odnosu i na pristupu večerašnje utakmice. Idemo dalje. Idemo dalje, prvo finale. Neću, ja te mučim više, dovoljno, čestitam.